Kroz ceo život ti je falila ta figura. Tak. Figura jakog muškarca, yes, svega. Ti si se upustila, yes, u vezu sa nekakvim bokserom, koliko sam čuo. Da. Da. Šta nisam znala da je bokser, jer sam ga upoznala kod moje zgrade na Fontani. Šta si tražila? Dobrog momka? Da te voli, da te čuva, da napokon te zaštiti od batina? Nisam znala da je bokser, verujte. I šta ti se dogodilo? Kasnije, posle par dana sam saznala kroz priču. Bila je to normalna veza, tekla, lepuška, švrćkave kosice, plavih očiju, mlad momak, lep godinu stariji od mene. Ko bi rekao da je takav, da kažem, manijak? I? Ništa, krenula sam u normalnu vezu, međutim, on, prolazimo ulicom, ja sam nosila, recimo, mini, čizme duge, neki mini, da kažem, skromna suknja. Da, da budeš suknja. Lepa, fina, pa seksi, pa dobro. 18-19 godina. Šta ima pravo. Zgodno, izvajano od plivanja, šta? Kažem, recimo, duboke čizme ili uske farmerice, nešto. I sad neko me pogleda, ja lepo se krećem, normalno, odjednom. Dalje šta se dešava? Meni šamar, drugi šamar. Šta je? Zašto? Šta zašto? Vidi kako te gleda, koga gledaš. Ma ko koga gleda, Srbine, bre, čoveče. Mislim, ljudi nisu smeli da priđu da me odbrane. Ja nisam znala s kim sam u vezi. Da je to zapravo dečko koji je tu, koji je većinu takozvanih mangupa iz Jagodine. Stariji. I da li je on vezan za priču o onom krvavom piru na tom? Da, da. Sad jedno od najbanalnijih stvari, a koja je mene mnogo spasla, je to nesećanje događaja. Znači, to moje sećanje do druge čašice viskija koje juče gledao. Kad sam otišla do toaleta, vratila se. Kad sam popila treću čašicu viskija. Ti se ničeg ne sećaš. Posle toga, totalni prekid. Kaži mi, da li postoji mogućnost da te udrogirao ili uspava? Pa, kako su mi drugi kasnije pričali, u što se ne razumem. Da ti je stavio nešto u piće. Neka tipa, da, nešto u piće. Omamljivač. Kako može drugog? Ono što je još bitnije. Ja sam pitala doktora Lončila, ovaj Lončara, tada je bio hirurg, znači mladi. Doktore, šta se meni desilo? Ono je gledao. On nije imao odgovor. Kaže, ne znam. Ja znam šta sam zatekao, znam šta sam uradio. Ja li kaže, baš se ničega. Ne, ničega. Jedino smo uzeli u obzir opciju flaše, trouglaste, analno, što znači ruptura sfinktera, se zove. Ja ću doneti iz kliničkog. Danas nisam otišla. Sve što bude trebalo. Kao što si ti rekao, istarat ćemo na čistac. E, hoćemo. Tražit ću iz Brisela dopis. Postoje jedan jedinstveni matični broj. Postoje jedna Jelena Jevremović koja je sa 16 godina bila tako, tako, tako i tako izmaltretirana. Koja se baca. Znači, ljudi sa prvog sprata pada poginu. Da se zadržimo na ovoj temi. Najmonstruoznija priča. Mi smo to nekada čuli na Kosovo da se dogodilo u slučaju Martinović gde je sa flašom kisele vode unakažen čovek, muškarac. Sada je ova priča drugačija. To je žensko biće, ti sa svojim dečkom završavaš u stanu, malo ste popili, posle trećeg pića ti se ne sećaš ničega i budi se ujutru sva krvava unakažena. Da. Tebi je uništen, da kažem, organizam. Organizam ceo, iskasapljen. Da. Šta, vagina, anus, to sve? Ne, vagina, ne, vagina, ne. Ono drugo, tako, znači, i debelo crevo. Debelo crevo, pokidano. Ti sumnjaš da je manijak dok si bila omamljena, tebe unakazio, dole nešto radio, razbio. Tako je doktor rekao da nije razbio, da je koristio flašu
ili možda pesnicu. Ali, ali niko nije smeo niti hteo da mi kaže. Čak ni profesor Krivokapić koji je treći u svetu po operaciji sfinktera, po toj analnoj rupturi. Niko nije imao niko meni nije dao odgovor. Da li su ga dali možda mome tati? Pa oni moraju da urade diagnozu da je naneto oštrim predmetom kojim staklenim, metalnim. To je, ne mogu da skapiram, da mlada devojka dovedena u urgentni centar bez pola krvi u svom organizmu, klasična borba za život, da mikrohirurgija tu traje i po nekoliko časova. Oko 8 sati je trajalo. To je tek bilo druga operacija. Prva operacija je bila spasiti život. Kasnije postoji ministar zdravstva i danas je u stranci vodeći i tako dalje u vlasti. Tako da taj predmet postoji na tapetu. Naravno, on je u arhivi. Zašto niko nije pokrenuo pitanje kako je mlada devojka došla od nijotkuda, ušla u urgentni centar, 8 sati bila operisana od rana opasnih po život u najmanju ruku. Ostali ste invalidi, zbog toga dosta dugo vremena nosili kesu i obavljali nuždu na najgori i najteži način. To se zove stoma. Ja se ne bojim toga. Pričam otvoreno, iskreno. To je kesa na stomaku. Moralo je da se zatvori da bi srećom... Ali sramota da pokažete ožiljak na stomaku? Nije mi sramota ničeg. Ajde, ustanite i pokažete. Izvolite, pogledajte. Evo ovako. Ovo je otvoreno. Moralo da bude sve. Da se vidi šta je. Pomerite se sa stranom. E, ovo je stoma. Ako je to jedan od dokaza, izvolite. Moj tata je plaćao kese. Ja sam vidio da ste totalno nakaženi po telu. I dole i gore i sačuvaj Bože. To je jaka priča. Idemo na reklame malo da se opasuljimo. Sramota. Istine me nikada nije sramota.